prison. U Evropi su bili posle dvogodišnje pauze. Kako ste? Hvala na pitanju. Bolje nego što zaslužujem. U samoj suštini svi smo mi malo bolje nego što zaslužujemo. Jer kada čovjek pogleda kako živi, kakav je njegov odnos recimo prema telu, na primjer, kako se hrani, kako spava i tako dalje, a onda kad bismo išli još dalje, pa kad bih se zapitao kakav je odnos prema mom srcu i emocijama, to jest da li volim i koliko volim, pa kakav je odnos prema umu, kojim se temama bavim, pa kakav je odnos prema duhu, kakav je sistem vrednosti, on je svakako dobar, ali da li ga se držim? Znači, pitanje kako sam zavisi od tih odnosa, a s obzirom da ja znam kakvi su moji odnosi prema samome sebi, kažem bolje nego što zaslužujem. Kada bih vas pitala ko ste u smislu kako biste želeli da vas potpišemo? Pa znate šta, ja stojim iza svoga imena i prezimena. Što se tiče ostalih, da tako kažemo, titula raspoznavanja, one u suštini nisu toliko bitne. Jer šta one zapravo znače? One daju neki nagoveštaj nečega i bude neko očekivanje kod nekog drugog. Ali zapravo mislim da, pošto je naš identitet veoma bitan, jer iz identiteta ide ponašanje, idu, da tako kažemo, i navike. Jer recimo, ako ja u svom identitetu imam to da sam otac, pošto imam dvoje dece, meni nije teško da uveče, ako treba da se probudim 100 puta zbog deteta ili bilo šta drugo da uradim. Jer moj identitet je pokretačka snaga, pogonsko gorivo za mene. Ne za mene, nego za svakoga od nas. Tako da, iza titula vrlo često se maskira identitet. Tako da bih se ja potpisao samo imenom i prezimenom i pokušao bih da opravdam to ime i prezime, s obzirom da stari Latini kažu nomen est omen, ili ime znači, a svakako moje, kao i svačije ime, nešto znači, jer imamo pretke u odnosu na koje također treba da se odnosimo, a imamo i potomke, tako da ime znači, potpisao bih se samo imenom i prezimenom. Dobro, vi anticipirate moja pitanja, tako da koliko vam znači rodoslov? Pa eto, šta da vam kažem. Mislim da su svi naši preci nekako sabijeni u nama, da su oni kao neke reke ponornice i sada nešto od nekog pretka će izaći, da tako kažem, ili će se projaviti u mojoj ličnosti, a nešto od nekog drugog u ličnosti moga sina, na primjer. Pitanje je sada da li ću ja tu reku ponornicu koja možda izbije. Dakle, da li ću je ja gajiti, da li ću je ja hraniti i da li ću ja ono što su meni preci ostavili, a svima nama preci ostavljaju mnogo, da li ću ja, dakle, to znati da koristim. Samo za 16 generacija, koji pogledate 16 generacija pre vas, shvatit ćete da tu ima preko 30.000 ljudi. Jer ako krenemo, imamo 2 roditelja, pa 4 babe i dede, pa 8 prababa i pradeda, 16, i tako kad idete za 16 generacija, mi dođemo do 30.000 ljudi. Zamislite kolike su mogućnosti u svakome od nas. Jer tih 30.000 ljudi do te bele pčele ili belog orla, ne znam sad kako se to zove, taj neki naš krajnji predak, mi zapravo imamo sve od njih u nama u potencijalu. Tako da rodoslov je veoma bitan. Mogao bih da kažem, mene su često pitali i nekako davali mi komplimente kako sam neke stvari uspeo. Ali ja sigurno mogu da kažem, i to je čista istina, iskren sam sada prema vama, a to je da u stvari ja skidam kajmak od svojih predaka. Jer ja shvatam, kao što sam počeo, da nisam zaslužio mnoge stvari koje imam. A također znam da moji preci su mnoge stvari zaslužili, ali ih nisu imali. Zato što su ratovali u prvom ratu i u drugom, ili bili po logorima. Moj deda je bio u 2 logora. Bio je kao dete od 7 godina u jednom logoru u Prvom svjetskom ratu, u Nežideru, koji je sada u Austriji, bio i u Mađarskoj, a zvali su ga Srbožder inače. A tu je bio i pesnik Sima Pandurović. A bio je kao oficir također u logoru kod Minhena. I tako da on nije možda dobio ono što je zaslužio, ali eto ja kao njegov unuk dobijam nešto više.
I kada govorimo o rodoslovu, treba da pomislimo i na rodoslov kolektivni. Jer mi kad pogledamo naše pretke kao narod, naš srpski narod stvarno ima pretke neverovatne. Ima jedna strofa koja kaže, a govori je zapravo glas, da tako kažemo, srpskog naroda. U meni se istog i zapad ljube, moji preci su sveci, potomci oslonci. Dok me dželati greha ne probude, bit će mi u kosti ljudskosti obronci. Otprilike to moji preci su sveci, kad pogledamo znači, od Nemanjića, to je stvarno nešto značajno. Jer takve dinastije, verujte, malo naroda ima. A onda kad pogledamo naše stradalnike, 19. vek, 20. vek i tako dalje, tako da od tih predaka imamo mnogo i mnogi od njih nisu dobili ono što jesu zaslužili svojim životima, ali zato mi kao njihovi potomci možemo, nama će to da se nadomesti, ako znamo kako da živimo. Šta se u vašoj porodici prepričavalo kao vaš nestašluk? Kao moj nestašluk? Pa evo, ja se bavim pisanjem, znate. Ali evo, jedan nestašluk mogu da ispričam ovako javno, da priznam. Ja sam svoju prvu pesmu ukrao i to niko nije znao. Zapravo, ja sam imao 7 godina i učiteljica je rekla da napišemo sastav. Ja sam pitao može li pesma, jer sam hteo da se razlikujem, verovatno, sad šta je bilo u glavi sedmogodišnjaka. Imali smo u svojoj kući neku zbirku pesama od pesnika dečijeg, možda ne toliko poznatog, Mihajla Ćupovića, što je bila moja sreća, što nije bio toliko afirmisan. I ja sam prepisao tu pesmu. Učiteljica se oduševila, pa me odvela na lokalnu televiziju, pa na lokalni radio. Pa je bila jedna manifestacija, ja sam odrastao u Čačku, zvala se Deca pesnicima, pesnici deci. Birali su 10 najboljih pesmica koje su deca od 1. do 8. napisala i na jednom to, na toj manifestaciji ta deca je trebalo da recituju pesme Ljubivoju Urošmoviću, Draganu Lukiću, Moši Odaloviću, a onda da pesnici recituju deci. I naravno ja sam upao tu, ne ja, sa tuđom pesmom. Nas 10 je bilo, ja sam bio ubedljivo najmlađi. Niko nije znao, čak ni moji roditelji, da to nije moje. Tako sam ja došao u situaciju da pred 800 ljudi u Domu kulture u Čačku recitujem tuđu pesmu i znate šta, onda sam rekao ja moram da počnem da pišem. Tako sam počeo da pišem. To se možda prepričava u mojoj porodici kao jedan nestašluk, mada je to više od nestašluka. Moja savest je naravno proradila u nekom trenutku, ali znate šta me smirilo? Mika Antić. Zato što je Mika Antić isto prepisao svoju prvu pesmu, ali od Desanke Maksimović pa su ga odmah provalili. Tako da sam ja ovdje malo inteligentnije postupio, ali u samoj suštini nije to bilo tako dobro, ali je bilo dobro što je zanimanje odabralo mene. Tako da sam ja posle upisao i književnost i evo već imam izdata 2 romana i uskoro će i treći za možda 2-3 nedelje. Tako da jednostavno, eto tako sam ja ušao u sve to. Kada počinje vaspitavanje? Pa verovatno ste čuli onu priču koju svi ponavljaju, kada dođe majka, ne znam, jednog dečaka koji ima, na primjer, 5-6 meseci i pita kada da počnem da vaspitavam, a recimo pedijatar ili neki psiholog kaže pa vi već kasnite 17-18 meseci. Znači da vaspitavanje počinje od trenutka kada se začne život. Jer šta je interesantno, beba koja je ispod srca majke, ona već čuje. I vidite, prva osobina koju svako od nas razvija jeste slušanje. A to se nekako posle izgubi u životu. Zato što mi, na primjer, smo ponosni kada naša deca progovore, pa kažemo progovorio. Pa kad nauči da čita, pa da piše, pa kažemo naučio prva slova. Prije škole još naučio da čita i piše. Ali ja nisam nikad čuo da je neko rekao moje dete naučilo da sluša. A slušanje jeste jedna, da tako kažemo, umetnost. Imate različite načine slušanja. I mi obično slušamo i svoje autobiografije, što je potpuno pogrešno, jer onaj koji nama govori, ako mi stajemo iz svoje autobiografije, on osjeća kao da smo mi na suprotnoj strani, kao da nismo zajedno. Koji su, da tako kažemo,
elementi razgovora ili, da kažemo, slušanja iz autobiografije. To su, recimo, ispitivanje, odmah pita, zamislite, recimo, komunikaciju roditelja s detetom. Ispitivanje, procenjivanje, tumačenje, savjetovanje. I automatski vi svoje dete, u ovom slučaju, ali to i sa bilo kojim drugim sagovornikom, on na neverbalnom nivou osjeća jednu distancu, jer on osjeća vašu autobiografiju. Jer vi procenjujete u odnosu na vaše iskustvo da li je dete dobro postupilo ili nije. Za razliku od empatičkog slušanja, koje podrazumeva da se vi otvorite, da ne slušate ušima, nego srcem, kada se tako otvorimo prema svom sagovorniku, onda on osjeća na nekom podsvesnom nivou, kako kažu naučnici, osjeća da mu mi dajemo psihološki vazduh, neverbalno. On to osjeća podsvesno. I osjeća da smo se mi otvorili. I tek tada, kad to osjeti, on je spreman da se otvori prema nama. Zato roditelji imaju problem kada komuniciraju sa decom. Zato što nisu spremni da se otvore. Što je razumljivo. Pazite, ja imam decu i ne mogu tako lako da komuniciram empatički. Jer ako meni dete kaže da je uradilo neku glupost, da se recimo potukao, ja ne mogu to da slušam srcem. Ili možda da je ukrao test u školi, na primjer. Ja ne mogu to da slušam bez osude. Jer merim svojom autobiografijom i nekom vertikalom. Ali će njega njegov drug da sluša otvoreno. I znate od koga će onda traži savjet? Ne od mene, nego od svog prijatelja. Jer prijatelj je otvoren i onda je i on spreman da se otvori. Znači, vaspitavanje kreće od slušanja. A deca slušaju već kada su začeta, već od samog početka. E sad, to je naravno sve ovako lako reći, ali to je jednostavno teško sprovesti u delo. Ali dobro, naše je u stvari da se preispitujemo i da pokušavamo. A da li dete vaspitava roditelj? Da, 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 svakako, jer komunikacija je dvosmrna. Ja mnogo mogu da naučim od svoje dece, iako oni imaju 10 i 6 godina. Drugo, ja sam bio u školi preko 15 godina. Znate koliko sam ja naučio od tih đaka? I ne samo to, mi zapravo možemo da naučimo od svakoga. Mi zaboravljamo jednu stvar. Andrić je rekao da je život, kaže on, i varka, i tajna, i igra. Ali više od svega mislim i verujem da je život bitka koju svi ljudi vode do kraja svog života. Znate šta mi zaboravljamo? Da je razgovor, svaki razgovor, oružje. Problem je što mi ne znamo da uzmemo to oružje, da ga naoštrimo i da ga koristimo kako treba. Jer vi kad razgovarate sa nekim, vama su dostupni znanje, iskustvo, misli, emocije i energija tog drugog čoveka. Dostupni su. I vi to možete da uzmete. I da nadogradite na sebe jedan sprat, dva, tri. I onda, a život traži perspektivu, traži visinu. Mi smo zapravo svakog dana u situaciji da kroz razgovor se naoružavamo za tu bitku koja se zove život. Ali moramo da znamo kako da oštrimo razgovor, kako da ga vodimo. Jer ako ja pričam o reality programu, ako pričam o tome koji smo brend odeće kupili, ja propuštam da se naoružam znanjem, iskustvom. A vidite, i najmanje dete ima iskustvo. I neko znanje, i neke emocije, i neku energiju. Tako da treba da shvatimo šta je razgovor i treba da slušamo svakog čoveka. To je isto dragoceno kao i čitati knjigu. Od svoje dece mogu mnogo da naučim pre svega, recimo mogu da se naučim radosti. Znate, deca su radosna, a mi kad radimo posao, ja imam jednu teoriju, ne znam koliko je ona podudarna sa iskustvom, verujem da jeste, da čovek bilo koji posao da radi može da se nađe na nekoliko nivoa. Vi možete biti početnik. Pa znači nekad se ne snalazite, nekad se snalazite, nekad odradite dobro emisiju, nekad loše. Pa ni sami ne znate kako to funkcioniše. Drugi nivo je majstor, tada ste solidni. Radite ono što ste zamislili i vi ste čovek zadatka, da tako kažem. Treći nivo je nivo, kako ja to zovem, inovator. To znači čovek koji aktivira autentičnost. Jer svi smo autentični i neponovljivi. I ja vidim, recimo, da vi ovu emisiju vodite na potpuno autentičan način. I da vaše kolege to rade na autentičan način. Znači, vi ste na trećem nivou. A možda ste i na četvrtom. A četvrti nivo je nivo igre. Jer kad se čovek igra, on, to se zove homo ludens na latinskom, znači kad postane homo ludens, on zaista može da uključi sve delove svoga bića u igru kojom se igra.
Znači, duh i srce i glavu i telo. Deca to znaju. I mi smo to zaboravili. Od dece to treba učiti. Gledajte, deca kada se igraju, ona su ozbiljna. Nisu oni neki potuljeni, neozbiljni. I Hristos kaže, budite kao deca. I to može da se nauči od dece, ako ništa drugo. A može mnogo, ali evo, ja sam recimo odabrao to. I kad uspete da se igrate, pazite, ima još jedan nivo, a to je nadahnuće. I vi onda ste u stanju da se nadahnjujete od drugih ljudi, od iskustva koje doživljavate, od situacija kroz koje prolazite. Ali vi ne možete da se nadahnjujete ako niste otvoreni, ako niste u igri. A suprotno od igre je grč, strah i tako dalje. Tako da u samoj suštini od dece, ali i od svakog čoveka, to bih morao da kažem, stvarno može mnogo, mnogo da se nauči ako znamo da slušamo i da učimo. Da li je pedagog koji je najviše uticao na vas to ikada saznao? Jeste, jeste. To je prvo, najviše uticao moj otac na mene. Možda on to nije saznao na nekom racionalnom nivou, nisam stigao da mu kažem jer on nije više sa nama, ali siguran sam da je on to znao i osjećao, makar i intuitivno, u to sam 100% siguran. Ali ja sam prošao kroz školu kao i svi mi i tu sam imao dosta, da tako kažem, uzora i primjera koje treba da sledim i koje treba da pratim. Od moje učiteljice pa sada dalje do profesora na fakultetu. I zaista oni jesu bili uzori. Ali gledajte sad dalje, tu se priča ne završava. U skladu sa onim što sam rekao malo pre, da mi treba da učimo od svakog, ja sam shvatio da su moji pedagozi bili neki od najvećih umova čovečanstva. Za mene je pedagog bio Dostojevski, Šekspir, Nikolaj, Goethe, Kafka. Razumete? A ne znam, u poslednje vreme sad to nisu više pedagozi, to su sad moji psiholozi, da ne kažem psihijatri. Ali zapravo tu su i Viktor Frankl, i Daniel Kahneman, i Daniel Goleman, i Stephen Covey, i mnogi drugi. Ne samo iz sveta književnosti. Tako da mnogi od njih ne znaju da su mi uzori i nikad neće ni saznati. Ali lepota jeste u tome što mi možemo davati primere jedni drugima. I ne moramo to uvek znati. Jer to bi, ako neko to mora da zna, onda se odnos pretvara u trgovinu. Znači, ti si meni nešto dao, ja sad moram to da vratim. A zapravo mi smo bića koja treba da se izdignemo iznad te transakcije, da tako kažem. Jer mi nismo bića transakcije, raspodele, nego bića transformacije. Znači, to je ideja. Ne da mi raspodeljujemo, nego da se jednostavno transformišemo. I to što jeste interesantno, ja sam to pročitao kod Bela Hamvaša, još jednog mog učitelja, koji kaže da je život uporedio sa ustima. I on kaže, usta mogu da uzimaju, mogu da daju, ali mogu i u isto vreme da uzimaju i da daju. Kaže, kada uzimaju, to znači da se hrane. Kada daju, znači da govore. A kada uzimaju i daju, onda ljube. I kaže da je to ritam koji je najbolji, jer vi kroz poljubac možete da doprete najviše do suštine drugoga ljudskog bića, do druge ličnosti. Naš narod bi rekao da je poljubac celiv, a šta je koren reči? Celo. Dakle, mi kad celivamo nekoga, mi sa njim činimo celinu. Ili naš narod opet kaže isceliti. To znači izlečiti, ali opet učiniti celim. Ali zapravo hoću da kažem da je taj ritam uzimanja i davanja ključan. Dakle, treba uzeti od drugih, ali treba onu autentičnost o kojoj smo govorili gajiti i nadograditi, nakalemiti na to što ste uzeli od drugih. I tek onda u tom spoju mi možemo da uzimamo i da dajemo. Jer ako sam ja nešto uzeo od Šekspira i ako vam ja to prenesem, ja sam samo posrednik. Ali ako sam ja uzeo od Šekspira i nakalemio svoju misao ili to razumeo na neki autentičan način, to je ono što je nova vrednost, da tako kažem. I onda sam se ja uvek trudio da tako radim. To je nekad uspešno, nekada nije. Na kraju krajeva nije ni bitno. Bitno je istrajavati u tome. Ali svakako, mnogi ti ljudi koji su ostavili veliki, moram i ovo da vam kažem, moji prijatelji su uzori za mene. Jer ja slušajući njih, naoružavam se njihovim iskustvima i znanjima. I zaista bi trebalo da im odam jednu hvalu. Tako da su
ti pedagozi i uzori i modeli zapravo svuda oko nas. E sad pitanje za celu epizodu. Kako se uči, kako da se uči? Da, to je interesantno i ključno pitanje. Naš mozak je radoznao. I sad ovo možda što ću reći nije u redu ovako, nije možda, ali škola ubija radoznalost. I to je problem. Zašto? Zato što smo mi, nažalost, došli, ja mislim da je to, govorim o obrazovnom sistemu u celom svetu, ne govorim samo kod nas. Ja sam, kažem vam, predavao recimo u gimnaziji, u jednoj najboljih gimnazija u Srbiji, Treća Beogradska gimnazija. I recimo u drugoj godini oni imaju 18 predmeta. Znate, 18 predmeta koji slušaju u jednoj nedelji. To je stvarno premnogo. U najboljim obrazovnim sistemima i tamo škola ubija radoznalost, ali ne baš na takav način, ono, ubija bez mogućnosti da se preživi. Vi imate u Kanadi ili u Finskoj ili u Britaniji i tako dalje, po 4-5 predmeta po semestru. Znači, postoje neka sloboda opet da bira. Ne kažem da je to dobro, da me ne shvatite pogrešno, nije uvek sve dobro što je sa strane. Mi imamo dobro obrazovanje. Ljudi zaista koji rade u školi, izuzetni su. Ja vam to kažem onako pod punom odgovornošću i motivisan. I oni su mnogo bolji nego veliki deo ovoga društva. I ta oblast je mnogo zdravija od dobrog dela drugih oblasti u našem društvu. Ali govorim vam sada o činjenici da jednostavno možda se taj sistem sporo transformiše, ne znam šta je u pitanju. Ali generalno mozak je radoznao i kako učiti, poenta je u stvari da vi kad uđete u prazan stan, šta vi prvo radite? Uključite TV ili muziku zato što mozak traži stimulaciju. On traži hranu. Znači, prirodno je da učimo. Samo je pitanje čime ga hranimo, koju mu hranu dajemo. Ja imam 4 reči kojima se vodim i one su živi, uči, voli i znači. To su te 4 reči koje bi trebalo, jedna je od njih uči. Ali šta se događa kada čovjek nauči da uči? E, to je interesantno. Kad naučite da učite od drugih ljudi, pa naučite da čitate događaje koji vam se odvijaju u životu, jer svaki događaj ima poruku, to je 100%. Pa onda učite iz knjiga, na primjer. Onda se događa jedna nevjerovatna stvar koju ja zovem kombinatorička eksplozija. Ja recimo uvijek čitam po nekoliko knjiga u isto vreme i obično su iz različitih oblasti. Pratim, na primjer, 9 oblasti. Psihologiju, filozofiju, ekonomiju, marketing, književnost, filozofiju, religiju, sport, ratnu i vojnu strategiju i tako dalje. Nama je danas sve dostupno. Mi živimo u savršenom trenutku što se tiče edukacije. Jer vi imate knjige skoro svih značajnih autora koje su prevedene, a ako nisu prevedene, vi znate jezik. Vi zamislite naše pretke od pre 100 godina. Pa znate čime je on mogao da se bavi? Onim čime mu se otac bavio. Nikola Tesla je jedva upisao tehnički fakultet da postane inženjer. Jedva. Njegov otac je hteo da on bude sveštenik, jer je i on bio sveštenik. I on se razboleo od kolere. Imao je 17 godina. Već su spremili mrtvački sanduk za njega. To Tesla piše to su članci koji su pod naslovom objavljeni moje autobiografije. Pisao je za neke novine članke. I on kaže kako je njegov otac Milutin Tesla došao jednom i seo na tu postelju njegovu i rekao je: sine, reci mi šta god da želiš da ja mogu da uradim, samo da ti ozdraviš. I on je rekao: pusti me da studiram tehniku, jer je bio rođen za to. I Milutin Tesla je mudro rekao: ne samo da ćeš da studiraš, studirat ćeš na najboljem fakultetu u Evropi. I ispunio je svoje obećanje. Ali vidite, on je morao da dođe na granicu života i smrti. Mi ako pogledamo generacije naših, ajde da kažemo, baba i dedova, pa neko je hteo da studira medicinu, ali nisu imali novac, nisu imali pristup znanjima. Ili roditelji prosto nisu dozvoljavali. Otac vojnik, ti ćeš u vojsku, tu ću da te ubaci. Razumete? A mi sad živimo u trenutku gde je sve ovako otvoreno. I šta je tragedija? Što neko kaže: mene ne interesuje ništa. Ili kaže: ne umem da učim. A zapravo ne znaš da koristiš taj mišić koji se zove mozak, koji traži učenje. I kada vi sada čitate te različite stvari, ali morate da podignete kondiciju čitanja. Ja sam to objašnjavao đacima. Svaki čovjek ima 4 kondicije. Ne jednu, nego 4. Fizičku, emocionalnu, umnu i duhovnu. Ajde, ja kažemo sad, govorimo o intelektualnoj ili umnoj kondiciji. Ne može sada čovjek da sedne i da čita odjednom, ne znam koje štivo, u kontinuitetu. Ja ne mogu sada da uradim 100 sklekova,
Ali verujte, ako krenem da radim svaki dan, ja ću za 3 meseca moći da uradim 100 sklekova. Tako da čitati svaki dan, recimo po 10 minuta, i ne samo čitati, razgovarati sa ljudima na način da nešto naučiš 10 minuta dnevno. Razmišljati o događajima sa kojima se susrećeš 10 minuta dnevno. Ti ćeš mogao da naučiš i podizat ćeš tu kondiciju. Nažalost, ljudi jure, nemaju vremena i takav je tempo života. Duh vremena je takav, ja ne živim u nekim zabludama, ali recimo ja sam sebe doveo u tu poziciju da čitam umesto drugih. I od toga sam napravio posao. Jer gledajte, čovek nema vremena da čita. A recimo kad bi imao vremena, ne zna šta. A opet kad bi znao šta, nema kondiciju. I to je sad već komplikovano. Kad neko ima 30-40 godina, radi posao 8, 9, 10 sati, ima decu. Pa dobro, ja ću čitati najbolju svetsku literaturu za druge. I mene to ispunjava i vrlo je to interesantno, zato što sam ja od svog zadovoljstva čitanja, podigao sam, hvala Bogu, tu kondiciju, sada napravio posao. U Bibliji kaže da je početak mudrosti strah Boži. Taj strah je u redu, jer naš narod kaže ko se Boga boji, ničeg se ne boji. Ja imam jedno osjećanje straha od toga da ne razočaram nekog. Postoje dve vrste hrabrosti. Ona koja izvire iz toga da uradim nešto što je korisno za mene, a druga vrsta je da uradim ono što je ispravno. Da li će nas voleti ili ne, ako mi počnemo time da se bavimo, onda nema ništa od ljubavi, mi onda prelazimo u trgovinu, zato što mi želimo da budemo dopadljivi.